To je nečiji san, to je nečija vizija. Posebnu zahvalnost upućujem svim učesnicima festivala, ženama čije ruke, znanje i ljubav prema zanatima čuvaju naše nasleđe i prenose ga na nove generacije. Ja i Džanita došli smo na ideju, zato što smo i same žene preduzetnice, da okupimo sve one žene koje se bave starim zanatima i celokupno svoje umeće starih zanata primenjuju na neki inovativan način. Zato smo danas okupili takođe grupice žene, neke imaju svoje firme, neke su u ortačkim društvima, ali svaka od njih sve što radi, radi ručno. To je neprocenjivo zato što u tome se ne ulaže samo trud i rad. To je nečiji san, to je nečija vizija. Cilj manifestacije je osnaživanje žena u starim zanatima. Htjela sam da malo ubacimo akcenat na naše žene ispod Novog Pazara i imamo još par žena iz Tutine koje su došle tu kao gošće. Drago mi je što sam skupila sve te žene na jednom istom mestu, da se malo druže i da međusobno razmenjuju mišljenja, da se malo one više ispromovišu, da se više zna da ima neko da radi vest, neko da radi tkanje, neko radi oslikavanje na marami, da ima dosta tih nekih zanata koji su izumrli, ali ima par žena koji ih radi. Naša deca su deca u smetnjama sa razvoju i vrlo je važno jer oni se bave zanatskim nekim proizvodima, to je pravljenje uz pomoć svojih nastavnika i učitelja, defektologa i svima koji rade sa njima i prave razne stvari koje su vezane između ostalog, ne usko, ne baš usko za ovo trenutno dešavanje, ali važno je da budemo viđeni i da znate da naša deca postoje. Mi smo Potpisanke, udruženje žena koja se bavi očuvanjem kulturnog nasleđa kao jedan primarni cilj. Sa druge strane težimo očuvanju i kulturološkog nasleđa, ali i ekonomskom osnaživanju žena. Za nas ovaj događaj danas je itekako od velike važnosti, pre svega zbog toga što ističemo bitnost i vidljivost žene u javnom prostoru, kako u pokretanju novih biznisa, tako i uopšte u samoj vidljivosti. Važno je da žene budu vidljive, pre svega zato što živimo u patrijarhalnom okruženju i znamo da su žene decenijama unazad bile u senci svojih muževa, svojih očeva, svoje braće i smatram da je vidljivost žene itekako važna jer kada bude okružena svim ženama osetit će se hrabrom, osnaženom i zapravo žena ženi je snaga.